Mi smo kao sportski centar sredili i pripremili kompletno projekat plato ispred hale sportova, gde smo odradili zajedno sa direkcijom projekat i taj projekat je spreman i nadam se da će zajedno opština Trstenik ući u realizaciju zajedno sa ministarstvom, najvjerojatnije ministarstvom privrede, gde ćemo ući u realizaciju tog projekta. Taj projekat ukupna vrednost je 14 miliona dinara, ali taj projekat mnogo će značiti u samom funkcionisanju naše hale sportova. Svi dobro znamo da parking mesta su najveći problem u hali sportova, da naši sugrađani i parkiraju na ulici Knjige Milica i da ćemo ovim projektom rešiti taj problem, posebno za sportiste koje dolaze da učestvuju na turnirima i na utakmicama ovde u hali sportova koji dolaze sa strane. Posebna dva mesta za dva autobusa imaće u tom projektu opredeljeno, znači mesto za autobuse gde će moći da parkiraju i gde će mnogo značiti u funkcionisanju platoa ispred same hale sportova. Drugi projekti, to je, kao što sam rekao, ostao da se odradi bazen u slopu akvaparka, gde smo jedan deo sredili, to je bazin sa toboganima, jedan deo smo sredili u 2022. godine, ostao da se sredi drugi deo. Zatim imamo dosta planova što se tiče sređivanja spravarnice u hali sportova, gde smo, da kažem, po prvi put da podignemo jedan sprat, gde ćemo taj sam ring koji najviše zauzima mesta staviti na taj jedan sprat, a ovo dole ćemo napraviti u prizemlju boksove za sve naše klubove koje koriste usluge sportskog centra Trstenik, da imaju svoj deo, svoj boks, gde bi mogli da stave svoje rekvizite, svoje neke stvari što im koriste za trening, tako da ćemo mnogo, da kažem, dobro i olakšati i sportskim organizacijama da ne nose stvari kući, nego da mogu slobodno da koriste ovde ovaj prostor gde ćemo srediti, gde će naši klubovi moći svoje neke rekvizite sportske stvari da ostavljaju. Što se tiče drugih nekih planova, imali smo, znači, konkurs u Ministarstvu sporta gde smo konkurisali za teren sa veštačkom travom za mali fudbal sa reflektorima i taj konkurs, nadam se da će biti objavljen, znači rezultati tog konkursa bit će objavljeni, ja mislim, u januaru, gde će, nadam se, i Trstenik dobiti teren sa veštačkom travom za mali fudbal. Ukupna vrednost tog projekta je 11 miliona dinara, gde smo se mi kao opština obavezili da zajedno sa Ministarstvom sporta uđemo u tu realizaciju tog projekta sa 2,5 miliona, a ovaj drugi deo Ministarstva sporta da snosi. Tako da imamo dosta planova, nadam se da ćemo od tih planova dosta toga i realizovati u 2023. godinu, ali sve zavisi ono što je bilo do nas, mi smo odradili projekte, ali ovo sada sve zavisi od nekih drugih stvari što se tiče i ministarstva i same vlade Republike Srbije, ali nadam se da ćemo zajedno uspeti i zajedno sa opštinom Trstenik uspeti da realizujemo sve te projekte.